Idemo dalje sa pitanjima. U stvari nisu pitanja, malo pre sam snimila ovaj video za zabrhamo tekst. Mogu vam reći da mi baš prije ovako kad nema niko kući, što je vrlo redko, ovdje kod nas uvijek nekog ima kući, znači baš ako uživam u ovoj miru i ovoj kiši napolju koja pada. Baš je lepo. Malo me boli stomak samo. Ali dobro. Kaže ovako, ćao ratnici, od ovog silnog ratovanja imam nekad osjećaj da ću pukovnik na kraju da postane. Dakle, trudim se maksimalno da primenjam sve trikove, a onda dođu situacije koja me sinu, ma ko ciglom u glavu, ko ciglom u glavu, osjetim tugu, bes, ali se nasmejem brzo, nakon toga ne bi li izazvala u sebi osjećaj koji dolazi sa osmehom. I tako posle osjetim nekog vremena ponovo i ponovo i znam da ne smem da pitam do kad više tako, ali opet se pitam i znam ja da ću uspjeti, ali nekada je bol jak da ne mogu da ga odmah uklonim, nego poplo u suza napravim i opet tako u krug i u krug, a najveću tugu mi stvara osjećaj krivice koju već 2 godine osim u sebi, jer sam uzrokovala svojim bezobraznim ponašanjem izeznula odnose sa osobom koju i danas volim i koja je zaista divna i nikako da se sastavim nakon toga. Pa ta osoba je šabana koja ne može ti oprosti, ono, mislim, by the way. Kako se bori protiv tog osjećaja krivice? Da ispravim, ne mogu ništa, bar trenutno u vezi te greške, a neke crvi mi ne daju da krenem dalje. Stalno se kad tad vratim na staro i tamo mislim da je prošlo, kad je to glupog osjećaja krivice opet, sama sebe vraćam na to. I znam da to ne valja, ali kao da mi nešto ne da mire i stalno me proganja, podsjeća na greške. Nadam se me kapiraš, pisala bi sve razloge objasnila greške, ali smorit ću te sa čitanjem, dobro je. Mislim da je dovoljno ovo da shvatiš moj problem ili bar nešto što ja smatram problem. Odlično si napisala, hvala ti što si se javila. Pazi ovako, draga moja. Ovako, pazi. Krivica je nešto što može slobodno, ono, to ti je onako kao slow death. Znači, ono, spora smrt. Znači, možeš slobodno ono da skočiš s mosta, brže bi ti bilo. Što ti ja ne preporučujem. Zato što je krivica jedna iluzija i to je tako nešto, znači, ono, kao ono što ti nametnu reklame. E, tako je ovo nametnuto od društva, od pite boga čega, ono, razumeš, da ne idemo sad dalje, jel? Htjela sam kažem crkvu, ali neću. Pazi, to ti je tako nešto, znaš, ono, kao, imaš sadašnji moment, radiš u njemu najbolje što možeš, jebi ga, sjebeš nekad, zajebeš sebe, druge, znači ono, nanosiš nekome bol, naneseš nekome bol, ali to je zato što si u tom trenutku realno oko kogu si najbolje mogla, šta sad jebote da se ubiš, znači ne možeš ti sad promijenuti ono traka, pa znaš ono rewind, ono kao press play on tape, što kaže moj ćale, znaš, ne možeš sad to presnimiti, ne znam ja šta. Ono što uvijek imaš je sadašnji trenutak. Svi smo mi 100 puta bili ovako i onakvi. Ja sam bila 100 puta gruba, bezobzirna, nekulturna, kako se to kaže, nepažljiva, kakva god. Znači, ja sam isto učinila, nažalost, znači, povrijedila sam mnogi ljudi koji to nisu zaslužili. Ono, od kad sam se rodila, nema pojma, znači, 1.000.000 puta. Ali to je prosto bilo tada u tom trenutku. Bitno je kakva sam ja sada. U ovom sadašnjem trenutku i kako se sada ponašam. Postoje neke stvari koje mi je žao, koje i dan danas kad pomislim raspočem, znači krenu mi suze. Kapiraš, krenu mi suze zato što koliko mi je žao što sam se tad nekad ponašala tako prema toj osobi u tom određenom trenutku. Jako sramotno, znači sramota bi me bilo da ono ponovim to kako je bilo. Mislim, nema potrebe da ponovim, ali znaš koji je to onda level, ono, koji je to nivo, ono, kajanje, jel da tako kažem. Ali jebi ga, znaš, ono, ne mogu vratiti, ne postoji način da ja sad odem nazad pre par godina, razumeš, i da toj osobi kažem, ja, ono, nešto drugo nije bitno, jel? Da odreagujem drugačije, da budem drugačija. I ako bi sad krenula da se opterećujem tom krivicom, znači, moj ceo život i ta bol koju je ta osoba osjetila tada bi bila uzalud. Kapiraš? Znači, to sve bi bilo uzalud. Jer, znaš, ono, to ti je baš super način, znaš, kažeš sebi, ok, desilo se to, ali desilo se da bi ja konjina jedna, razumeš, ćopava bi shvatila, ono, razumeš, da sam, ono, debil i da sam, ono,
da sam totalno ono neartikulisana, ovakva, onakva, pogrešna, šta god kako jel sam tad razmišljala, znači imala sam pogrešno razmišljanje. Znači to se desilo da bi ja, da bi mi došlo iz dupeta u glavu i da se promenim. I neka taj bol koji se tad desio toj osobi bude vredan toga. Razumeš šta ću joj kažem? E, jer ako sad nastaješ ono kao, da se osjećaš kao, znaš, ono to, kuda se onda, znaš, ono, znaš, ništa se nije promenilo. E, ove, to je prva stvar koju ću ti kažem. Znači, druga stvar je ta krivica, znaš, to ti niko drugi ne može ovaj, naneti, to samo ti sama sebi dozvoljavaš. Znači, ti si jedini glavni i odgovorni urednik, znači, neko ko ono kaže, e, dobro, danas ćeš lijepo se probudiš, ima ceo dan da crkavaš od krivica. To ti sama sebi radiš. Zašto? Zašto to radiš? Krivica je nešto što te degradira, što te onako razvodnjava mozak, postaješ zglupljujete. Znači, postaješ skroz gluplja i gluplja i gluplja, lenja, nekreativna, čemu služiš osim da prdiš, razumeš, na ovoj planeti, nikome ništa ne služiš, nikome nisi interesantna u svojoj krivici, koga briga za tvoju krivicu, ko ima vremena za to, znaš, ono, prosto ne činiš ništa, ono, pametno. Što bi to bilo tako? Što, kad je ovaj život divan, kad si ti jedna briljantna, inteligentna osoba koja je shvatila da je u nečemu pogrešila i sada je nova, sada se promenila. Znači, daj sebi malo kredita, Boga njega, znači, nemoj toliko biti, ono, naš zadrta, znaš, to govorim uvek u mojim videima, da mi ljudi, koliko mi sebe, ono, sa tim silnim zahtevima, znaš, da budemo ovakvi, onakvi, da tu budu nivoji, da mi to sve dostignemo i to preterujemo nenormalno. Nenormalno, znači, to je strašno, kao zombi, kao sintetički, ono, ljudi, razumeš? Ne znam, jednostavno, opusti se, oprosti sebi, da se ne bi još i razbolala pored svega toga, razumeš? Jer ćeš onda te postati, ono, još više u strahu, a što tiče drugih ljudi, opterećenje. Znači, budi pametna za sebe i za svoju okolinu, ovi, mani ti tu krivicu, nego lijepo zasuči ruke, radi nešto kreativno, nešto što će da ono oplemeni život drugih ljudi, tvoj pre svega. Ko je? Nije niko učilo se. Niko mi ne kvari moj raj. Ovi, keruj me zajebavaju, znači kako su, odu tamo pa šuška, onda ja mislim šta, dođi vam, Kala, Medena, ajde. Dođi vam. Šta je sad tamo interesantno, šta? Ovi, znači mani se toga, jednostavno, znaš, ono, pokušaj da, samo pokušaj da vidiš koliko te ta krivi. Ko je? Ja sam. Pa otkud ti sad? Evo, leti, došla. Pa što? Što? Morat ću da nastavim ovo sad. Šta da vam kažem, porodična drama. Eto vidite, kod mene ima svakakve stvari. Ovako, sve je to super, sve je to jedan veliki kontrast, jedna radost, jedno iskustvo i nema tu šta čovjek da se nervira. Ovi. Ok, znači rekla sam ti to za krivicu. Znači krivica ti je najveći otrov i stvarno je, znaš ono, toliko se čini teška i nepobediva kad u stvari zapravo nije. Samo kreni korak po korak da promeniš svoj fokus na ono što je pozitivno, da voliš sebe malo više, na više načina, da zasučeš rukave, da radiš nešto kreativno, da se ne prepuštaš melanholiji. To su ti glavni ono recepti za uspeh kod pobeđivanja, znači krivice. Kad ti voliš sebe, ne možeš da osjećaš krivicu. Kad vrednuješ sebe dovoljno, ne možeš da osjećaš krivicu. Kad šutaš sebe, kad od sebe zahtevaš 1000 zahteva, 1000 standarda, onda ćeš normalno osjećati krivicu u vezi vazduha koji dišaš, a ne u vezi nečeg što si nekome baš stvarno povredila nekog. E, i to da se vratimo znači, na to ovaj, što si povredila nekog. Gledaj, ako, pretpostavljam da je to neka ljubav u pitanju, šta znam, ako nije bitno. Šta god je, kogod je. Ako ta osoba je stvarno ono tako, da te stvarno voli, to, ta osoba će tebi oprostiti, razumeš? Vi ste suđeni da budete zajedno, vi ste suđeni da imate odnos, da se vaše prijateljstvo nastavi šta god je, kakav god je veza u pitanju, nije bitno. Ali, znaš, ono, zašto se opterećivati? Mislim, to hoću da kažem, zato što, ono, znaš, mnogi ljudi, kao,
znaš, ono, napravio sam grešku, ne znam, i sad su sve lađe potonule. Ma daj, majke ti, ono, po čemu su sve lađe potonule? Okej, voliš tu osobu, okej, ona jednostavno nije na dovoljnom nivou da ti oprosti, nema dovoljno otvoreno srce za to, pusti je. Šta će ti onda takva osoba? Okej, jesi ti, ne znam, sjebala nešto, brate, ono, nisi, ono, ne znam šta sad uradila. Znači, prosto, za sve uvijek postoji dovoljno vremena i dovoljno prostora da se ostavi da ti osoba oprosti. Možda će ti oprostiti u budućnosti, možda neće nikad. Ali to ne znači da sad treba ceo tvoj život da ode na to, da na čekanje te osobe i na to kako ta osoba, ne znam šta, i da sad ti se osjećaš loše zbog toga, bla, bla, bla. Mislim, ja sam, moj stav je da jednostavno je ovaj život prekratak da bismo ga trošili tako na neke ono zlojeđenosti, ti si meni ono rekao pre 10 godina, ti si ovo, ti si ono. Ne, meni je svaki novi susret, svaki novi razgovor sa tom nekom osobom novi početak. Može biti, ako i ta osoba to hoće, kapiraš? Znači jednostavno nema granice. Jer ako se opterećuješ ono tim nekim prošlošću, to ti nikad nisi u sadašnjosti, nikad nisi prisutna, nikad nisi tu, ti si negde ono u pizdincima, znači negde Bogu iza nogu. Znači ne možeš ništa ni da pomogneš drugome, ni da učiniš kreativno za ovu planetu, razumeš, ako živiš u prošlosti, ako čekaš nešto na nekoj autobuskoj stanici, ono života, razumeš. To su tako neke teme za ono drame i šta ja znam, za filmove, ono, to nije konkretan, realni život. Ovi. Prosto jednostavno, evo, meni se, na primjer, desilo pre nekoliko godina da sam jednu moju najbolju drugaricu iz detinjstva, iz srednje, ne, pre srednje još, sam je srela nešto i onda smo se posle čule na fejsu i to, i ja sam žela ponovo da obnovimo prijateljstvo, mi je stvarno draga i bila mi je draga i tada i divne uspomene imam na nju i šta znam. I, ali ona je ladno, znači, rekla nešto u fazonu kako sam ja nju, ne znam, istrala iz moje kuće i ne znam nije šta, tako nešto iz prošlosti, ne znam šta, što ja iskreno ni ne sjećam se kako je to sve bilo, su to neke dečije fore bile, prosto je smiješno. Verujem da sam ja nju na neki način povredila, mislim, povredila i ona mene, toga se ja sjećam, jel? Ali prosto nisam mogla da verujem da ona kao ne, kao nešto što se desilo još kad smo bili, ono kao ono rana adolescencija, ono tipa, ja ne znam, koliko smo imali, no 16 godina kad je bila ta kao velika svađa ili šta već. Jebote, 16 godina, čovječe, daj, znaš kad je to bilo, ja sad imam 30 godina. Daj, ono, mislim, znaš, prosto ne mogu da verim, ali postoje takvi ljudi. Oni jednostavno pamte i žive u prošlosti, zatvoreno je srce i nemaš, istrošio si sve, ono, ne znam, sva pravila i oni jednostavno, ali oni ne znaju da oni sami time, razumeš, sebi uskraćuju radost. E sad, zašto oni to rade? Zbog čega su tako i zatvorenost i strahu? To je već druga tema i njihov problem. Govorim ti da prosto postoje takvi, eto, meni se to desi. Ja nisam mogla da verim da ono kao, je, ma daj čoveče, šta ti je, ono, ajde, znaš, da se vidimo, da ovo, da pričamo, da znaš kako si to nešto, ono, najobičnije, znači, ono, ja skroz, ono, ljubav. Ne, metalna vrata. Nešto što se desilo, ono, što na kraju krajeva taj događaj je povredio i mene, znači i ja sam bila ta, znači nisam čak ni ja samo da sam ja nekome buli, šta ja znam. Ali čak i da jesam sve jedno, daj čoče, kad se to desilo, jebote, ajmo da se smemo, ajmo novi dan, idemo ono u ludilo negde, da se šetamo, pričamo, da sednemo, da razmenimo nešto, da znaš, ono. Tako da, šta će ti na kraju krajeva takva osoba, recimo, koja je toliko, znaš, šta imaš od toga? Nemaš, preživi svoj život, nemoj da ti ona bude izgovor da živiš u prošlosti, da ceo taj događaj ti sa to, ono, kao što ljudi ono nose kao ordenje svoje bolesti i svoje probleme. Razumeš, ono. Prosto neka ti to bude, ono, kao, desilo se, okej, šta god, naučila sam iz toga, pokupila sve najbolje, idem dalje. Hoću, bre, da živim, hoću živjeti, ne da, ono, mrem svaki dan iznova. Kao u nekoj, ono, grčkoj pesmi. Šta sam još htjela da ti kažem? Da, ovo mi se sviđa što si rekla. Znači, dakle, trudim se maksimalno da primenjam sve trikove i onda dođu situacije koje me šinom, a kod ciglom u glavu. Osjetim tugu, besali se, nasmejem brzo, nakon toga ne bi li izazvalo u sebi osjećaj koji dolazi sa smehom. I tako posle nekog vremena ponovo i ponovo i znam da ne sam da pitam kad,
do kada više tako, ali opet se pitam i znam da ću posle nekog vremena uspeti, bla, bla, bla. Pazi, to mi se jako sviđa što sam napisala. Zašto? To što vidim da si borac, da si stvarno prava ratnica svetlosti, kao i svi mi. I oni koji, vi koji nećete da priznate da ste ratnici svetlosti, jeste. Jeste, jako mi je žao, ali jeste. A to što smo svi, svi se borimo, svi imamo neke unutrašnje izazove, svi imamo nešto, ono kao svaki dan. Ma brate, ono da se lupiš nogom od dupe, razumeš, pa da ustaneš iz kreta. To je, brate, ratnik svetlosti. Neki ljudi, ono mre, ono samo se prevrću po krecu, znači ni, bukvalno ne žive. Postoji takvi ljudi. Tako da svi smo mi ratnici svetlosti i super si ovo, moramo promeniti, znači pozu sedenja, ono, boli me stomak. Evo. Morala sam ovo da svetlo da ugasim, pošto mi crkla baterija, pa nijem gde da uključim. Ove, sa izlanku neki duh ovako. Evo, ovako bi bilo bolje. Nebitno. To mi se sviđa što si napisala, zato što vidim da se boreš, vidim da si ono, znaš, ja, veruj mi, meni je isto tako bilo. Znači, to ti je normalno, to ti je taj krug. Znaš, ono, jedan dan si ono na vrhu, drugi dan padneš na dno. Pokupiš se opet sve, ko ono, Feniks iz pepela, znači opet. To jednostavno je period koji mora da prođe. Meni je tako, tako bilo 2010. 2011. i do 2012. Znači, te tri godine, pogotovo 2010. i 2011. Znači, dno, razumeš? To su mi bile najteže godine u životu. Godine, znači godine. Pazi, to je bilo ono kao, ne znam kako ti objasnim, osjećaš i sama. Bukvalno tako kao što si ti opisala. Znači, bude mi ono, znaš, super, podignem se, znaš, ono, verbamo sve i onda tresnem, onako, tresnem, razbijem mozak, razumeš, po asfaltu, koliko mi je teško, plačem, histerišem, gubim se, ne znam gde mi je početak, gde mi je kraj, ne znam, ludilo, vrtim se u krug, znaš, ono, totalni haos. Ali je vreme pokazalo da, kao što sam rekla u prošlom videu, znači da samo tom prosto vreme i stvaranje nove navike će te izlečiti. Veruj mi, ja kad se probudim dan sada, ujutru, ja živim život koji nema stres, nemam probleme, nemam pritiska, što mi je najbitnije od svega, ja živim život bez pritiska, ljudi moji. To je moguće. Znači, ja sam mislila tada, znači, kad se setim sebe iz ovog perioda, znači, ovo o čemu ti sad pričaš u ovom mailu, znači, to je bilo ono kao svakodnevno buđenje sa ono žešćom migrenom. Znači, ono mozak poundinguje ovako me boli glava. A glava te boli, znači, to ti je glavni simptom krivice. I dehidracije, by the way, znači, pi više vode. To će ti pomoći. Znači, to ti je ono žešća krivica, to ti je ono krivica ono koja onako izjeda, bukvalno. Tako da tačno znam o čemu pričaš. Koristi sve trikove o kojima govoriš, koristi Abrahamove vežbe, koristi Luizine afirmacije, koristi sve čega mogu prsti ti se dočepaju, što možeš da čuješ. Ako znaš engleski, slušaj njihove DVD programe, slušaj, skini s torenata, znači ono, prosto mu ga daj ono koliko god možeš. Ispiraj mozak s tim, veruj mi da će ti pomoći. Možda će ti trebati, meni je trebalo sve ukupno 5 godina ono, da dođem sebi, ali naravno, posle prve godine bilo mnogo bolje nego na početku, posle druge godine mi je bilo mnogo bolje nego na prvoj, znači to sve ide ono postepeno. Ti ćeš možda to dobaviš mnogo, mnogo brže nego ja. Kapiraš, možda imaš prosto takva si i otvorenije ili na neki način šta god, znači ne mora da znači, ali jednostavno kreni od nečeg, moraš krenuti, negdje mora biti početak za tebe. Kapiraš, super si što radiš ove sve, što kažeš trikove, znači sve radi te vežbe. Veruj mi, sve o kako si objasnila, isto tako sam se ja osjećala i kad sam ja uspela da se iz toga izbavim, kad sam ja uspela da se probudim, a da ujutro ono ne osjećam bol u glavi, da se osjećam raspoloženo. Znaš kako, prvo mi je bilo onaj prvi, kad znaš ono kao, ne znam da li znate taj osjećaj, idete, znači tako sam ja ono u prošlosti, ono normalno kao negativno, sva nešto, borim se srednje, ovo ono, raspoloženje varira, frk, jedno samo odjedno, paf, onako. Samo me strefio na koji dan osjećaj radosti. Što kod jednom kao da sam skroz potpuna.
kao da sam skroz onako, znaš ono, sve je u redu, sve je savršeno, tačno osjećam i moj cilj, i osjećam i gde idem, i osjećam da je sve u redu, i osjećam da je sve, da mi je ono bukvalo dobrobit, ono teče kroz mene, da je sve savršeno, ono, tačno osjećam to, da, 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 yes, yes, život me voli, sve je divno, volim svog partnera, volim svoje roditelje, volim svoj život, volim ovo sve što imam oko sebe, kakvo god da ono izgleda, super mi je, osjećam to, osjećam se. Znači, ti tako bljeskovite sreće su se dešavali bukvalno na minut. Jer kad su počeli da se dešavaju, dešavaju su se jako retko. I onda sve više i više i više i više. Sad se tako osjećam po narudžbini. Kapiraš? Znači, po defaultu. Kad god ja kažem, znači, osjećam se ono super srećno, ali onako kad, kao, e, sad ću baš da budem srećna i zahvalna, ono, maksimum. Ja točno osjećam ovako vrrr, ovako moć, ovako da se diže oko mene, znači, što izgledam sad s ovim svetlom, ali stvarno je tako. Znači, ono, bukvalno, to ti radi samo vreme, samo navika, ništa drugo. To nije nešto kao sad, ne znam, nije šta, nego prosto kad to uradiš bilijardu, hiljadu, znači koliko sam ja to uradila u posljednjih 5 godina, znači gledaš koliko puta, ja ne znam. E pa isto tako, znači kad ponoviš da ono, znači isto tako će ti biti. Tako da, ovaj, da, to ste da kažem, kad su se ti prvi bljeskovi pojavljivali, ja sam bila ono van sebe od sreće. Da tako mogu da osetim takvu sreću i takav polet u momentu. I ono samo sam se, jo, molim te Bože, neka to traje što duže, nek traje duže od minute, nek traje duže od, znaš, ono. Mislim, obično je trajalo dok mi misli nisu skrenule na fokus nečeg što me nervira, ono, oko mene i šta znam. Ali sam se trudila da to što više i duže, što više puta bude, znaš, da se desi što više puta i da traje što duže. Trudila sam se da održim taj fokus. Ali tako mi je bilo to, tu sam bila divna, onako iznenađenja, ono paf, ono kao dođe onako pozitivno, ono, taj kao neki talas pozitivnosti, ne znam što kako to da opišem. Tako da hvala ti što si javila, eto, to je ono što mogu da ti kažem, sve je u redu, nemoj se priješ, nemoj da se opterećuješ, joj, oj, please, znači, molim vas ljudi, nemojte se opterećivati, život je radost, život je ono zebancija, simpatija, zabava, provod, ono, u svakom smislu, ne mislim provod da izlaziš negde, nego uopšte, ono, da si ti, da si ono, da možeš sama sa sobom da se super provedeš, eto. To ti je, brate, ono, jedna od najosnovnijih stvari, da voliš sebe, da ti možeš, da vidiš lepotu u svemu, da ceniš ono najmanju sitnicu koju imaš, šta god, razumeš, kreni od toga, imaš, brate, posla preko glave. Verujem, nikad ti neće biti dosadno ako kreneš da se baviš tim mentalnim radom. Kala, šta jedeš to? Kala? Kala? Znači, ladno jedem moju za okno. Šta reći sad? Što si mi sad to pojela? Đavole mali. Ništa, ljubim vas puno. I vidimo se uskoro. Ćao! Gdje je tata mene? Hvala ti za te sline, fantastično. Med? Pojel ti meden? Čao. Wow, wow, wow.